Iako se biljni lekovi najčešće piju, to nije jedini način na koji možete koristiti blagotvorno lekovito dejstvo biljaka. Danas ću vam pokazati kako se pravilno koriste etarska ulja ili esencijalna eterična ulja kroz inhalaciju. Šta vam je potrebno? Vrlo je jednostavno. Potreban vam je lonac u koji ste stavili najmanje litar ključale vode. Ova voda je vrila do pre 3 sekunde. I potrebna su vam etarska ulja. Ja sam danas ovde odabrao 2, čajno drvo i etarsko ulje origana, koje je jedno iz Grčke, jedno iz Australije. U pitanju su 2 biljke koje izuzetno blagotvorno deluju na naše disajne organe. Preporučuju se kao prevencija prehlada, gripa, virusnih, bakterijskih, gljivičnih infekcija naših respiratornih organa, ali treba reći da inhalacijom se lekovitost biljaka ne koristi samo za lečenje organa za disanje i sinusa, kod kojih je inhalacija nezamenljiv postupak u toku lečenja, već se koristi za razne druge bolesti. Inhalacija može izuzetno dobro da opusti, može da vas stimuliše, može da otkloni glavobolju i može da vas zaštiti, naravno, od delovanja bakterija, gljivica i virusa iz okoline. Dakle, dobro je raditi preventivno. Šta je važno napomenuti kod inhalacije? Treba da pažljivo dozirate etarska ulja, da znate koja ulja koristite. Na otprilike liter do 2 litra vode ne treba vam više od 3 do 5 kapi etarskog ulja. Ulje origana je izuzetno jako i može da se koristi čak i 1 ili 2 kapi. Druga jako važna stvar, možda zvuči banalno, ali nije, zatvorite oči dok se inhalirate. Udišite na nos malim udisajima i izdišite na usta. Za to vam treba i jedan peškir, kao što je ovaj ovde. Skidamo poklopac. Dakle, voda je vrela. Tu sipamo etarsko ulje origana. Ovo su 2 kapi već. Već miriše fantastično. I ovo je ulje koje je izuzetno bogato timolom, karvakrolom i drugim antiseptičnim supstancama kojih ima i u timjanu, majčinoj dušici i vranilovoj travi. Stavili smo i 2 kapi čajnog drveta. Još jedna jako važna stvar, kada se inhalirate, kada završite sa inhalacijom, barem sat vremena nemojte izlaziti napolje, na promoju, već ostanite unutra, da bi sinusi koji su otvoreni ne bi došli, ne bi se prehladili. Dakle, krećemo sa inhalacijom. Fantastično.